Drugo veče Scena Festa predstavio je direktor kulturnog centra Saša Milivojević, koji pomno prati šta se sve dešava u organizaciji. Drugo veče po pravilu negde je posvećeno pozorištu. Naši gosti večera su Slobodan Bodan Ninković i Dragan Petrović Pele, njihova predstava Savršen kroj. Nadam se jednom sjajnom večeri, jednoj sjajnoj predstavi, pred svega ovde sali kulturnog centra, publici, vidim da prodaje karata ide sjajno, tako da eto, prosto negde drugo veče Scena Festa trebalo bi da protekne isto kao i prvo. Sa zadovoljnom publikom, dobrom atmosferom i sve što čini Scena Festa onim što jeste glavnim festivalom u gradu našem. Ali ove večeri otvorila su se i nova vrata. Ja bih pre svega istakao nešto što je onako negde karakteristično za večeras, a i za sve naredne dane rada kulturnog centra. Posebno mi je drago što su večeras ovde sa nama u sali kulturnog centra na predstavi i članovi udruženja Moj Srem, udruženja obolelih od multiple skleroze. Naime, mi smo ovom prilikom, kao trajno rešenje i bolje rešenje, mi smo imali jedno privremeno rešenje kulturnog centra, njima, zahvaljujući donaciji kompanije Stirg Metal, omogućili bezbedan i bolji ulaz u kulturni centar. Tako da prosto, evo, posebno je drago što će i naši građani iz udruženja biti prisutni večeras na predstavi, što će se na sve naredne programe kulturnog centra puno lakše prosto i dostupnije ulaziti u kulturni centar. A Scena Fest od svog začetka, tamo krajem prošlog veka, za razliku od mnogih varoških kulturnih leta koja kupuju poene narodnim veseljima, neguje koncept raznovrsnosti, ali vrhunskih umetničkih ostvarenja. Tako da ima za svakog ponešto, ali na određenom produkcijskom nivou. Tako je i ovogodišnji, delimično ograničen budžetskom štednjom. Ali ono što također postaje tradicija je da se lokalni umetnici iz kulturnog centra katapultiraju u vrhunske produkcije. Direktor centra, ali i pre svega idejni tvorac i praktični egzekutor ovakve kulturne politike, Saša Milivojević kaže. Moram da pomenem, na čega smo jako ponosni, premijera filma Stočar našeg studenta iz Inđije, Nemanja Ćeranića, njegovog prvog filma, koji je negde radio iz pomoć kulturnog centra i opštine Inđija. Tako da prosto, eto, to je onaj program što svake godine radimo, koji zovemo Local Heroes. To je negde, mora da kažem, dugoročan proces. Mi smo sagledali to kao strateško naše opredeljenje već negde 2003. 2005. godine, da kulturni centar u stvari bude mesto okupljenja svih kreativnih mladih ljudi našeg grada. I u stvari se pokazuje da je tadašnji plan bio više nego konstruktivan i tačan. Evo, prosto rezultati se sada vide. Pozorišne predstave kojima glume naši glumci iz Inđije, filmovi, to ozbiljni filmovi, imaćete priliku da vidite u sredu koje rade naša deca iz Inđije, tako da to čini mi se ide sve u dobrom pravcu. Zato možemo da verujemo da se i neki novi klinci kriju u zadnjim redovima i ovog Scena Festa.